vlog kako radimo tetovažu. E, tetovaža nam je iscrtana, sad ćemo da počnemo sa radom. Preslatko. Ju, malo stresić. Drugog lektirča smo jedva proživili, a sad smo na četvrtom. Uskoro završili. Outline nam je iscrtan, sad idemo da i bojimo uplaveno, sprema se bora. E, leptirči su nam obojene, ovaj me koštao svih živaca, drugi. I, gotovo su nam leptirči, imamo 4 plava leptirča, znači preslatko, ovaj drugi je stvarno bolio, ali jako su slatke.